Poštovani početnici pčelari, dobar dan. Jesen je čvrsto na pragu, vreme je da počnemo sa pogačama, a ja sam već u nekoliko navrata obećao da ću da vam pokažem kako se pogače pravi. Danas ćemo napraviti jedan recept, a u budućnosti nikad se ne zna, možda ćemo mi da damo još neki recept. Trenutno se nalazim kod mog prijatelja pčelara Voje Kostića, ovdje u našem gradu, koji je dugogodišnji pčelar. Vojo, koliko godina? 45 godina. O, dobar si, dobar. 45 godina. On uglavnom pravi svoje pogače za svoje pčele. Sa siropom verovatno ste završili. Sad je već 2. oktobar, ovo kad mi ovo pravimo, i planiramo za jedno 10 dana da njima damo pogaču kao prvi put. Postoji mogućnost da mi napravimo i drugi put i u drugu turu i da im damo pogače. Sve zavisi od situacije, odnosno od vremenske situacije. Ovo što budem rekao, to su samo količine i koji ovi sastavi u toj pogači ima. A kasnije ćemo snimati sve to kako se to radi. Znači, 5 kg šećera u kristalu, govorim za 10 pogača, za 10 kg, 5 kg u prahu šećer, 1 limun, 2 glavice belog lupka, 1,5 kg meda i 50 ml ljute rakije. Vojo, ako se one napiju, šta će da bude? Da donesu med. Da donesu, da. I ovdje po vašem nahođenju možete da stavite čak nozecimin. To je, a koja je to količina, Vojo, taj nozecimin? To je 20 do 30 ml. Znači 20 do 30 ml. Ali to je, ja sam stavio znak pitanja. Ukoliko nećete, ne morate. Uglavnom, to se stavlja verovatno zbog varoje, zbog nozemoze. Da, bome, nije varoje, nego nozemoze. Jeste, zato se i zove nozecimin. Da, bome. Sad ćemo mi to sve da pribavimo, da počnemo da krenemo sa radom kako smo ovo i govorili. Ova količina koju sam ja govorio, to je za 10 pogača. A s obzirom da mi pravimo sada 20 pogača, samo u količinu pomnožite sa 2. Još treba, znači, 1 litar vode, si rekao? 1 litar. Znači, za 20 litara da 2 litara vode, da bome. To je jesenja pogača. To je jesenja pogača. Za razliku od prolećne, gdje se stavlja još mleko u prahu, sojino brašno ili zamjena za cvetni prah. Ukoliko nema cvetnog praha, onda se stavlja mleko u prahu i sojino brašno. I zatim kvasac za razvoj. Da, kvasac. Pored ovih namirnica koje smo ovdje nabrojali za ove 10 pogače, znači isto ta količina ide za proletnu pogaču. Sve ostalo samo se dodaje, znači ovo mleko u prahu, sojino brašno i kvasac. Sve ostalo, znači med se povećava, znači ide na 20 pogača, 3 kg meda i tako. Dobro, ali i u prolećnoj pogači ide 50 ml ljute rakije. Da. Da preko leta one... Sem nozecimina. Da, nozecimin, to je isključivo za jesenju pogaču. Postoji mogućnost, znači, ukoliko vi želite, vi ćete uglavnom
kao budući pčelari da imate svoj sistem, odnosno svoj način koju ćete pogaču koja vam je najzgodnija za pravljenje, s obzirom da sve pogače su za pčelu prihvatljive. Nijedna pogača ne postoji mogućnost da je ne prihvati pčela. Kada je prihvata onu kupljenu koja je samo unutra 2 vrste šećera, onda sigurno da će da je prihvati i ovu sa medom i sa cvetnim prahom i šta ja znam i drugim ovim sastojcima koje idu u ovoj pogači. Po mogućstvu da bude bagremov med, a ukoliko nema bagrema, onda može i livatsko. Da, livatski med. Ja nemam bagremov med, morat ću livatski da stavim da bome. To je u globalu, to je rečeno. Kompletnu recepturu, znači sa količinom, imat ćete u toku priloga na ekranu ispisano tako da sada ne morate da trčite za olovkom, da pišete i tako dalje. Znači, tačno će da bude ispisano brojkama, slovima i tako dalje. Ovo je jedan od načina kako se pravi pogača. Ima svaki pčelar ima svoj recept i tako. Pa da, evo, možemo malo dogovorimo. Pokojni Čitović, a to imam na kanalu Ivan Jović, on je za 50 kilograma šećera u prahu koristio je med 4 kilograma, 6 funti kvasca, 6 funti. 1 funta ima 450 grama, razumijete? I 1 kilogram belog luka i ništa drugo, ništa drugo. Nije koristio ni cvetni prah, nije koristio ni vitamine, ni limune, ni rakiju, ništa. Znači čisto. I iskreno da vam kažem, i u to vreme, sećam se jer to je bilo i za mene, i meni je pravio 5-6 komada, toliko sam ja imao kao početnik, toliko sam imao pčela, pojele za nedelju dana, ja mislim da i brže od toga, ne sećam se baš tačno koliko, jer mi početnici, pa i ja na kraju krajeva, često smo to otvarali, te košnice, da vidimo šta rade pčelice, šta ovo, šta ono i tako dalje. Ali to nije dobro tako često. Dobro, Vojo, idemo na posao. Dobro, idemo. Evo sada pristupamo izradi pravljenju pogača, znači Vojo, šta ide prvo? Ide prvo voda 2 litra. 2 litra vode. Uključimo šporet, ovo je šerpa od 30 kilograma. Idemo još jednu. Da, još jednu, dobro. Sipamo 2 litra vode. Dobro, 2 litra vode. Da ti dodam šećer? Stavim tu na lome. U ovu količinu vode, znači... Daj meni jedan da otvorim. Sipamo 10 kilograma šećer u kristalu, znači kao što smo rekli. Malte ne da se to pravi kao sirup. Kao sirup, samo ovo je veliki odnos. 2:1 ili 1:1. Povremeno se meša da bome, da. Evo tako da. Ovo je
Slavko i za nas kad bi prošli, jel? Ja to mi je...